Početkom sezone Mozart fondacija pokrenula je akciju u kojoj sportisti doniraju novac porodicama kojima je to preko potrebno. Prethodni mesec bio je to fudbaler Crvene zvezde Jean-Philippe Krasso koji je pomogao porodici sa Kosova, a danas je to Kristijan Belić koji je pomogao dečaku Sergeju Petkovu koji se bori protiv spinobifida. Mozart Sport iskoristio ovu priliku da sa Kristijanom porazgovara i o aktualnom trenutku kluba iz Humske. Kristijane, pre svega dobrodošao na Mozart TV. Ovde smo povodom Mozart donacije. Proglašan si prvo za igrača kola, evo sad za igrača meseca. Koliko te sve ovo motiviše? Pa svakako da me motiviše, kao što mislim da bi svakog drugog igrača motivisalo, ali ovo je samo nešto što mi daje još veću motivaciju da nastavim u daljem delu sezone. Kada se vratimo unazad, bio si u West Hamu, zatim Olimpijakos, onda Čukarički pa Partizan. Kada si došao ovde, rekao si da si ušao na mala vrata. Iz ove perspektive sad, koliko ti je to bilo značajno? Vratno je mnogo teže kad dođete kao nekog od koga se očekuje mnogo više. Ako dođete na malo manje vrata, nemate šta da izgubite, možete samo da dobijete nešto. Ali opet, dosta je tu moralo da se radi, da se napravi, da bi se došlo donekle, ali ja i dalje mislim da sam nigde još tako da, tek je ovo neki početak. Kada povučemo paralelu u odnosu na prethodnu sezonu, sada možemo više da te vidimo u napadu. Pre si bio klasičan defanzivni igrač, sada možemo te vidimo kako iz drugog plana ideš gore, čak si proglašen i za najboljeg asistenta u ligi. Koliko ti sve to znači, da li je možda Igor Dulje imao i presudnu ulogu u tom? Pa jeste, ali još na početku, kad smo se sastavili prvog dana priprema, rekao mi je da ću imati malo ofanzivnu ulogu ove godine. Mislim, to je iz defanzivnog i ofanzivnog razloga. Tako da, ali svakako da i meni prija više da mogu da idem napred, jer svaki, čak i ovi koji igra odbranu, hoće da daju god, idu napred i da naprave nešto. Ali baš mi prija da igram tu poziciju i za sada super idem. Mnogi su komentarisali tvoje ponašanje, međutim kažu da svakom timu treba tako takmičarsko agresivno nastrojen igrač. Šta ti misliš o tome? Pa mislim da je prošle godine sam imao malo manje iskustva. Bila mi je prva godina da sam igrao u nekom kontinuitetu u profesionalnom futbolu. Sudije mi nisu poznavale, sad mi možda malo i gledaju kroz prste ponekad, ali svakako da sve, pogotovo moj stil igre i sa više iskustva ću da smanjujem i tu neku bespotrebnu agresivnost, ali kao što mi Petrić dok je bio trener rekao da ako ja ne igram tako, nisam prosto ja, tako da uvijek ću igrati tako. I bilo je mnogo komentara da si sazreo, neki to prepisuju i ulozi oca. Šta ti misliš, da li možda je to donekle uticalo da nastupaš zrelije ove sezone? Pa da sam dobio sina možda ne bi, ali pošto sam dobio čerku, svakako da je sigurno uticalo. Mogu da kažem sad iz ličnog iskustva da sam dosta smireniji van terena, a izgleda i na terenu, ali usmerio sam, pokušavam da usmeravam to u najboljem smeru. Kada smo se dotakli tvoje porodice, malo ko zna da je tvoj brat Luka bio jedan od najtalentovanijih napadača, da je bio čak s tobom i u West Hamu, međutim nije prošao. Koliko ti znači njegova podrška? Pa dosta, iskreno, ja imamo smo i dan danas, svaki dan se čujemo, svaki dan pričamo. On ima možda i veće iskustvo, bio najmlađi debitant u našem futbolu. Kroz neke njegove greške mi je pokazao šta ne treba. Ali svakako ima veliko fudbalsko znanje i uvek može da me posavetuje nešto i kad je dobro i kad je loše. Jel te kritikuje često? Pa kritikuje me kad mora, ali i potapše me po ramenu kad ide dobro, ali svakako oni su tu, on i moj otac sa najviše fudbalskim znanjem koji mogu da mi kažu nešto i kad sve ide dobro šta ne valja. Partizan je trenutno prvi na tabeli, verujem da postoje ambicije da se ta pozicija i zadrži. Koliko će to biti teško i šta je potrebno uraditi da bi tako ostalo? Pa mi smo doveli nas u tu situaciju da smo sad prvi, tako da
sad je sve u našim rukama i ako mi radimo ono što treba da radimo i osvajamo bodove, tu ćemo i ostati, tako da drago mi je jako zbog toga, jer po to kako je sve bilo na početku sezone u pripremnom delu, dosta ljudi nije verovalo u nas, što je normalno zbog prošle sezone. Mislim, nažalost, nemamo Evropu, pa da imamo i tu neke jake utakmice, ali s druge strane, opet imamo sav fokus na ligu i na kup, tako da to nam je možda još veća motivacija da nešto ostvarimo u domaćem prvenstvu. Evo, pomenuli smo Evropu, TSC igra protiv West Hema i Olimpijakosa. Da li si možda ispratio njihov nastup i kako ti se čini? Ja sam, evo, sad sam, preključio sam, krstio dete i moj kum je Petar Stani. Tako da, po svaku utakmicu kada on igra gledam, ja mu kažem da on da gol, da ne pobede, ili da ne uzmu bodove. Tako da, bilo mi baš drago kada je dao gol. Ali sam bio jako ljudi što mi nismo bili drugi pa da mi izvučemo tu grupu. Tako da sam mu rekao da možda i neću gledati utakmicu. Ali svakako, eto, drago mi je. Rekao si da želiš da se vratiš u Englesku. Da li i dalje postoje te ambicije ili su se možda promenjale? Ne, to je moj krajnji cilj. Ali za sad stvarno uživam ovde, po to što i stvaram porodicu i ovde sam se, ovde mi je jako prijatno da igram, tako da za sad ne razmišljam nešto preveliko, ali to je sigurno nešto što će mene da ispuni. Malčas si pomenuo svog oca, on je bio golman u Belgiji. Do mene je došla jedna informacija, ne znam da li je tačno, da je pred kraj karijere hteo da ode na Kipar i da igra u napadu. Da li je to tačno? Ne, to ja bih za to bilo na početku karijere, da je bio u Grčkoj, ako se ne varam, da je bio čak i dao dva gola kao napadač, ali su posle saznali da je golman, pa su ga vratili nas. Ali eto, svakako neka sad informacija da li je tačna, nisam njega nikad teo da pitam, ali mislim da jeste. Šta ti rekao kad si došao u Partizan? Pa mislim, nije imao nikog šta da mi kaže, to je moja najveća želja bila od malih nogu. To je nešto što sam ja želeo, što sam sad nisam, mislio sam da neću doći na takav način, mislim da ću doći možda na neki veći način, ali ovo što mi se sad dešava je nešto što meni ispunjava. Ja i dan danas, mislim, svaku utakmicu kad izađem, imam neku tremu, jer opet igram za klub koji ne želim da razočaram. Tako da, ne znam, nekako uživam. Kristijane, hvala ti puno na razgovoru i puno sreće u nastavku karijere. Hvala.